Evo nas ponovo u Beogradskom studiju. Nastavljamo druženje sa jednom novom temom. Pričamo o parking servisu u Beogradu, ovom javnom komunalnom preduzeću, koji prethodnih godina zaista ubiralo mnoge uspehe, nekako i u regionu takođe je dobilo mnoge pohvali od drugih zemalja iz Evrope i za svoje poslovanje i za neke svoje novitete. Sa nama u studiju Andrija Čupković, direktor javnog komunalnog preduzeća Parking Servis. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Evo, ono što je novo, evo Danijela, da. Mi smo slali ekipu i videli smo sve to. Garažana obilićevom vencu. Garaža nije tako nova, ali ste potpuno opremili da bismo mogli da kažemo da je ekološka garaža, tako, prava zelena garaža. Ne bi se za početak složio da nije nova. Pre pet godina, kada sam ja došao na čelo parking servisa, ta garaža je po nalogu građevinskog fakulteta trebalo da bude zatvorena, zato što je bila potpuno devastirana. Bezbedonosno je bila ugrožena i posle toga mi smo krenuli u ozbiljnu sanaciju i to sve dok smo radili, podigli smo i 4 polunivoa, dobili smo za jednu trećinu veću garažu, znači preko 200 novih parking mesta, ali što je važno, u tih godinu i po dana sanacije mi smo se trudili da pokušamo, u stvari pokušavali smo, dobijemo sertifikat koji do tada još uvek niko u Evropi nije dobio, to je zeleni sertifikat. Jedna jedina sertifikaciona kuća u svetu postoji, koja između ostalog, između objekata koje radi zelene objekte, bolnice, ustanove i tako dalje, zgrade, radi i garaže. Oni su do sada sertifikovali 16 garaža u Americi, jednu u Kini i ovo je prva sertifikovana garaža u Evropi, to je Obilićev venac. Treba da naglasim da u tih godinu i po dana mi smo morali oko 150 preduslova da prođemo da bi uopšte uspeli da je sertifikujemo preko LED rasvete, preko prirodnih boja koje su ugrađene u podove, prirodnih boja s kojima smo oblagali konstrukciju, do čak nekih stvari kao što je mesto za sastanak koje se nalazi ispred Obilićevog venca, klupa sa tablom. Sa nekom namerom radili? Sa namerom da bi dobili ovaj sertifikat. Naravno da su tu morale bicikle da budu, morali smo radionicu za bicikle, 6 različitih kanti za odlaganje otpada, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo stvari je urađeno. Samo je 17 ovakve garaža. 17, od toga 16 u Americi, jedna u Kini, Beogradska je 18. Znamo da su kolege iz Nemačke pokušale i pokušavaju da sertifikuju garažu, očekivali su da će oni prvi, međutim, mislim, u narednim mjesecima da će to biti druga garaža, odlična im je garaža, ali nisu još uvijek ispunili sve uslove. Pa dobro, koji je to prosto, da kažemo, uspeh i za Srbiju, za Beograd, pre svega za parking servis, za ovo javno komunalno preduzeće, dakle, da stalno uvodi neke novitete koje nemaju čak i mnoge zemlje, druge razvijene zemlje, možda Evrope i prestonice? Mislimo da je to veoma važno, očuvanje životne sredine je važno. Sve ove stvari koje radimo, uložimo u budućnost kako našu, tako i naše dece i mislim da svest o tome mora da bude na nekom drugom nivou na kome je danas. I sa ministrom Trivanom smo juče bili i zamjenikom gradonačelnika Goranom Vesićem, dobili smo i sve pohvale ministarstva. Niko to nije očekivao od nas, evo, posle godine i po dana mukotrpnog rada. Hteo bih da kažem da stvarno komisija je dolazila 4 puta da obilazi to, isto tako kao što sam spomenuo kolege iz Nemačke, oni još uvek nemaju zato što nisu ispunili sve uslove. To je jedan dugačak proces bio. Stvarno smo se potrudili, ja sam ponosan i na moje kolege koji su se baš ozbiljno bavili time i evo danas imamo tu garažu. Očekujete od građana da će održavati taj nivo, tako? Samo kvaliteta garaže, vaše posao da održavamo, mi ćemo to održavati na tom nivou. Nama je važno da građani znaju gde ide njihov novac, on ide u nova parking mesta, u ovakve stvari kao što je ekologija i nadam se da primećuju šta smo sve u prethodnom periodu uradili za njih. Javno komunalno preduzeće Parking Servis je i društveno odgovorna firma, što više puta pokazala. Ovog puta ste donirali medicinsku opremu u porodilištima. Jeste, to je bilo pre jedno 15-ak dana. U Beogradu imamo 3 ginekološke klinike i mi smo uveli ispred njih po 3 parking mesta, to je bilo pre godinu dana i to su baby parking mesta. Nekoliko puta smo apelovali na vozače da se parkiraju baš na ta parking mesta, jer parkiranjem na to obeleženo baby parking mesto, sav prihod od toga ide donacija bolnicama u centralno-gradskim opštinama u zoniranom području gde se nalaze te klinike. Mi ćemo u narednom periodu proširiti još 3 parking mesta, imat ćemo 6 parking mesta ispred bolnice. Dali smo donaciju ono što su oni tražili.
vrednost donacije oko 2,5 miliona dinara i ja se nadam da će ovo biti tradicija i u narednim godinama, jer je, znamo u kakvom se stanju nalazi naše zdravstvo, znamo koliko se država trudi da poboljša to stanje i mislimo da je ovo mali prilog koji mi treba da damo kao društveno odgovorno preduzeće da se deca rađaju u boljem uslovima. Mislim da imamo i slike da bi trebalo... Da, videli smo i kako izgleda garaža. A što se tiče medicinske opreme, uređenje stanarskih garaža, eto taj pojam da objasnite, završavate radove još u pet garaža koje sa rezervisanim parking mestima. Pa evo, u sklopu te akcije uređenja, šta biste mogli da izdvojite? U okviru parking servisa, znači, mi imamo 22 garaže koje zovemo kao stanarske garaže. To su garaže koje su stare po 30-40 godina. Dosta su bile devastirane. U 2017. evo i u ovoj godini uradili smo do sada oko 15 garaža. Sutra ćemo otvoriti novih pet, potpuno renoviranih i one danas stvarno izgledaju onako kako trebaju da izgledaju, liče na Obilićev venac, što je nama veoma važno, da smo postavili neke nove standarde i da sve što radimo bit će u tom nivou kvaliteta. To su garaže koje građani koriste, nalaze se kako u centru grada, tako i po drugim gradskim opštinama. Uveli smo i u te iste garaže isto LED rasvetu, uveli smo video nadzor, stavili nova vrata. U narednom periodu ćemo postaviti i neke tagove, to su kao one vinjete koje prepoznaju tablice da bi građani komfornije ulazili u njih. Stvarno ulažemo i u te garaže, jer prosto parkiranje je veoma važno za nas i nama je važan nivo kvaliteta da bude ovaj koji smo postavili na Obilićevom vencu, da nastavimo i na ostalim garažama. Takođe bih naglasio da na tom istom zelenom vencu, garažu koju smo renovirali pre Obilićevog venca, takođe postoje solarni paneli, takođe postoji solarna elektrana. Nama je to kao parking servisu ušteda, 33% imamo uštedu električne energije, a samim tim i čuvamo našu ekologiju, bavimo se ekologijom, nama je veoma važno i taj segment nam je veoma važan kada smo donosili ovakve odluke da se ovim bavimo. Uskoro ćete održati konferenciju na temu stanarskih garaža, ali tako? Sutra ćemo, sutra ujutro otvoramo pet novih. Koje će biti najvažnije teme u okviru konferencije? Pa nama su teme parking servisa najvažnije teme, mi ćemo pričati o tome, sa nama će biti pomoćnik gradonačelnika Andreja Mladenović, tako da sutra u 10 sati pozivamo i vas da dođete da vidite kako izgledaju danas te garaže, koje, kažem, 30-40 godina niko nije ulagao u njih. Morate postaviti one slike pre i posle, da se zna kako se izgledale, kako se izgledale. Evo sad, onako, realno neke teme, šta građani najviše prigovaraju o parking servisu? Da nema dovoljno parking mesta. Što bi, ja bih želeo da kažem da smo u prethodnom periodu otvorili oko 3900 novih parking mesta u prethodne 4 godine, da će ulica Kneza Miloša da potpuno dobiti novi izgled od sledeće godine, jedan težak projekat koji će sprovoditi grad Beograd, znači svi automobili koji se trenutno nalaze na trotoarima ići će ispod ulice, pravi se garaža, pravi se široki bulevari, dobit će se još jedna saobraćajna traka, tako da će se rasteretiti taj deo saobraćaja, a takođe će ti široki trotoari će vratiti izgled toj ulici kakav je nekada pre 100 godina bio, to je bila ulica Trgovačka ulica, posle toga će tu biti potpuno jedno novo izdanje te ulice, takođe Studentski trg. Mi smo evo predali pre neki dan prijavu radova za garažu Studentski trg za izgradnju garaže, čekamo odluku grada na koji način će se graditi, to su dva velika projekta. 1000 i nešto novih parking mesta. Da će svakako spasiti sve one koji dolaze u centar grada i koji traže i voze se u krug, tako da nađu parking mesto. Naravno, ali bi apelovao na, pošto ovo je, volim to da kažem da je to urbanistički problem što se tiče parking mesta u gradu Beogradu, zato što u prethodnih deceniju i po se gradilo kako se gradilo, niko nije razmišljao o parking mestima, zidale su se zgrade bez podzemnih garaža, i razlog današnjoj situaciji gde nemamo dovoljno parking mesta je samo taj, a ne neki drugi. Apelujem da se gradi što više parking mesta u zgradama koje su nove, da ne bi imali u budućnosti opet ove probleme i opet morali nekako da rešavamo sa nekim novim garažama, a možda nema potrebe za time ako sve poštujemo zakon. Ja mislim da moramo da apelujemo ovom prilikom i na one vozače koji nisu možda toliko savjesni pa parkiraju na zelenim površinama. Imali ste nedavno upravo i tu akciju kada je mnogo vozila u toku jedne noći odveženo. Pa eto, za kraj možda i tu poruku da uputimo jer je važno.
Pa jeste važna. Gradsko zelenilo ulaže mnogo para i grad Beograda bi grad izgledao danas kako izgleda sa uređenim zelenim površinama. Zelene površine su za porodice, za odmor ljudi, a nisu za automobile. Kao što sam rekao, mi ćemo se truditi da otvorimo što više novih parking mesta, ali prosto nulta je tolerancija prema da. Građanima ja koji parkiraju vozila na zelenim površinama. Hvala puno na izdvojenom vremenu za televiziju Kopernikus, pa se vidimo kada opet budete imali neku novinu ili neki novitet, dakle, u parkiranju. Hvala vam. Hvala puno.